Ne bi trebalo da smeta. Pa što mi meni ne? Jer ona je stjerajka, ajde, kako ti je zaobilaziš, treba da viš kako... Smeta mi dok jedem, kad... Smo danas krenuli da jedemo, ajde ćemo. Ugrožena si, brato, od strane nje. Naravno da nisam, to nije ugroženo. Ma nije ugroženo. Smeta mi, ali ju mogu istrpiti, nisam ugroženo. Preformulacit će drugačije pitanje, pa je što ti kažeš. Još jedno. Jedna veliko i čvrsto, ne.